Cilj ovog takmičenja je da deca što više zavole matematiku, ali na malo drugačiji način. Na koji način? Deca kad odu na takmičenje iz matematike imaju tremu, imaju neka očekivanja, rade puno zadataka, a nekad mogu i da ne pokažu neki uspeh. Ovo takmičenje se razlikuje u smislu što zadaci koji deca dobijaju su povezani sa realnim životom. Znači, prvo se oformi ekipa koja ima 4 člana i ima svog mentora. Ekipa pravi logo i prijavljuje se, sami se prijavljuju na sajtu takmičenja. Zatim, svakog 25. mesecu na sajtu takmičenja izlazi Brainfinity problem. Učenici, ekipa rešava zajedno, uz pomoć mentora naravno, i do 15. sledećeg meseca taj rešenje problema šalju mailom organizatorima. Znači, takmičenje je počelo septembra meseca, a ekipe su se uključile od oktobra meseca. Sve se boduje, znači, da li se na vreme pošalje zadatak, koliko je tačno rešenje, i na kraj aprila meseca je Brainfinity izazov. Ovo takmičenje bilo je veoma zanimljivo i mi smo rešavali neke zadatke koje su stigli svaki mesec i trebali smo da ih pošaljemo na mail do određenog vremena. Radili smo logičke zadatke i koristili smo i internet i pomoć mentora. Mi nismo se priključili odmah od starta, nego smo počeli od trećeg zadatka. I to je bilo kao vanzemaljci su poslali poruku i mi smo trebali da je dešifrovano. I rešenje tog zadatka je bilo da dešifrovano poruku. Takmičenje je logičkog tipa, mora se koristi dosta nekih drugih stvari, nije samo matematika, mogu se koriste dosta raznih mogućnosti, kao što je pomoć mentora, koristimo tehnologije, možemo da koristimo i pomoć roditelja. To je jedna zanimljiva stvar kod ovog takmičenja, što nije obično kao ostalo takmičenje iz matematike, ovo je dosta drugačije i po meni zanimljivije. Sara, ko je tebi najviše pomagao? Kako si se ti snalazila? Pa mi smo se zajedno, svi smo zajedno radili, pa roditelji, pa ponekad internet. Očekujem da stignemo do kraja, da budemo prvi, da se potrudimo do kraja.